Skeleton. Pozdrav ljudi, sa vama je Crazy Man i Crazy Subman. What? Malo smo se izgubili. Šta je bre, brate, ono? Au. Ne radi kompas. Ajmo da pogledamo. Malo brže, malo brže. Pa ovo je nenormalna dobra kućica, bre. Šalim se malo. Danas ćemo snimati moja kuća. To jest po mom planu, kako bi ja volao njim. Ulazimo u kuću i vidimo stepenice. Kakvi stepeni? Lusteri 2. Šta je ovo? TV Lise. Malo da se ubre, ovo neka eksplozija. Žabac. Kakav žabac? Vidimo kuhinju neku. Kotlički. Dva zapranje ruke, da pirimo ruke. Ovo, čiste, čiste nokti. Malo torte. Slavljeće neko, pa da slavimo. Ovdje da ručamo malo. Ure, riba. Super. Njim, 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 ne mi sjede. Imamo ovdje, ako nam ponestane dupli čest. Už pored drveni ugalj. Još jedan drveni ugalj. I prirodni ugalj. To je bilo to što se tiče kuhinje. Prelazimo na spavaću sobu. Ćao. Glava ti. Vidimo gdje imamo jedan krevet. Da prespavamo. Umorni smo. Jutro je. Imamo čest. Za stvari. Diamantski oklop i mač. Dva šporeta za one stvari koji želite da pečete, a drugi da ne znaju. Dupli čestovi, dva, radnu tablu i veliku sobu. Šta da vam pokažem, da, evo ovdje, penji se bre gore. Ovo sam želeo da ostane tako. Gledaj šta je to. Ej. Zašto lagaš toliko? Gli skeleton, pa gdje si čupim ti u glavu? Nosi se dole. Luk to jedan. Samo luk da dobijem. Mrzi me. Ovdje imamo jedan čest. Ovo je, kako vidim ja, nešto metal, u stvari ležaljka. Druga ležaljka. Drugi čest. Čest. Ovo je tarasa. Onda izađemo malo. Gledajč. Daj bre, mrzi se. Ne možemo da preskočimo, bre. Jeli ve? Pa vi dođeste kod mene, sruši krov. I ostalo mi je još da vam pokažem dvorište. Dvorište, mislio sam da napravim neku kao baštu malo, ali nisam. Dvorište nije nešto, ali meni se svija kuća. Kako to izgleda, pogledamo sa visine. Pauk lebdi, polovljeno jedno. Ajmo da idemo do vamo. I to bi bilo to! Zbogom ili čao! Kako ko voli, begajte tamo!